I oni nisu protiv sebe radili. Oni su se dogovarali, posjećivali, roštiljali, sjedili lijepo, lijepo, ali napravili su neku atmosferu, a nisu pričali protiv džamija. Nisu pričali protiv crkava. Družili su se svi, i pravoslavci, i katolci, i muslimani. Ali vi, ovi otpad muslimanski, vi nahrlili, znači, na efendije, pa zar ne smije ući efendija ovdje? Pa evo vas ja pozivam, ako vi smatrate da sam ja nekom zlo napravio, da sam ja nekome, prvo ja nisam splektaroš, nisam narkoman, ne radim ništa ružno, to je na prevodu sihrbaz. Ako sam ja nekome napravio, pozivam da me tuži. Nek dojde lično meni, nek kaže, efendija, ja sam nezadovoljan s tobom. Nek dojde, ja pozivam, nek kaže, nezadovoljan, neće niko, kogod je bio. Ja kažem, ako nije sa halalom, nemoj mi davat. A i mi normalno živimo, ako radimo za tebe 10-15 dana, učit, valja, a i nismo sami, ne moramo sami da učimo. Ako se uči 7 hatmi, pa tude treba najmanje 7 ljudi da uči svaki dan. Ako jedan čovjek radi, on prolupa. A vi se natovarili tude ko fol, neznalice, sihirba. Pozivam, ja sam anti-sihirbaz ja sam. Mi se ponosimo dobrim djelima. Mene zna, svi me znaju. U svakom gradu, u cijelom svijetu mene poznaju. Spomeni moje ime. Dođi u Doboj, dođi u Tesanj, dođi u Vogošću, dođi u bilo koji grad, Ilijaš, gdje god sam ja bio. Ja nisam za sobom ostavljao, niti sam nikad privario nikoga, nikad, kaki sam, taki sam. Pošten, fin, ako me diraš, ja sam gori. Ja sam gori, ja nisam od efendija oni koji, hajde pa pobjegni, ne smijem, ne da nećeš, mene ne smiješ dirat. Mene ne smije, ja ću ti tekbirom svašta napraviti. Ja sam čovjek vjernik. A ne ja veze što poroka imam. Imam ja poroke. Ako meni psuje jedno, ja ću mu dvije. Pa oni mojim, kome ne pašem, ne mora mi dolaziti. Sad će mi dolaziti. Jer ako mi dođe pun džina, šetana, prenese i na mene, i na familiju, i na svihu, pa mora skidati. Hvala sprečo, brate moj. E, zaboravio sam tebe spomenuti. Niko ne mere posoliti, ni spreči, ni Adnanu Alji, ni našem Hudi, ni Brajčetu. O, Brajčeta zaboravio. Pa zaboravio onim sa slušalcama, onim, hajde, zaboravio, star čovjek zaboravlja, nemojte mi. Ali ovoj staroj ekipi, samo podržajte staru ekipu. Kako je tu narkomane da vi i koji pričaju protiv džamija i koji došao psuje i pa se opravdu malo pa se ja stišao. Kad sam ja vidio, on obnavlja ono i još poviš mene ovako ja dole, a on poviš mene i on se ponosi i psuje mene kroz materi to. Most. Bjedo, jedno fukaro, jedna narkomanu, jedan najgore što je kod tebe, ti si sihirbaz. Ako si malo u zatvoru naučio da proučiš nešto, pa zaveo si tude početne svoje dilere, pa ti si neka radio na 100 kila. Na 200 kila svaki grad tebe zna, zato te podržavaju. Podržavaju te, ali tu su sve bolesni ljudi koji ti. Ali nisam protiv njih, nema veze, samo sam protiv tebe. A ti što praviš nekom zlo, nisi naišao na prave momke da te odradi odmah za sekundu neke robija. I tebe i o te tvoje napuhane horozove onim, znaš onim što se stavi onaj doping, da ima više mesa, da je napuhan ko fol, a on truhlo unutra. Ma nemoj da se igrate i da neko glumite, morate glumiti. Ali ovaj TikTok, ako nastavi ovako,
To će biti mrtvih glava. Mrtvih glava malo fali. Pa kome ćeš ti narkomanu da psuješ nekoga kroz mater? Ma nije, neću za Ramazan. Neću za Ramazan, ali svaki dan ću te psovat ja. Ja ću te svaki dan psovat i doću ti i tamo ću ti doći. Doću ja tebi i tam pritkuću, a ti men dojdi, Allah ti. Povedi malo ovaj napuhani da ih moramo ispuhat. Sram vas isti bilo čukendre jedne kerove. Kerine jedne. Kerine jedne velike. I vi ste sihirbazi, da znate da ste vi sihirbazi. Ja sam od prvog dana anti-sihirbaz. Vi ste crnomagijaši, to znači sihirbaz, koji sijete crnu magiju, a mi skidamo pa vraćamo vama. I sad vraćamo vama. Vi ste nabacili ovdje na TikTok crnu magiju. Evo sad ja vraćam vam sve. Vaš mulče sav mi vraćam vama. I naša se djeca neće drogirati, sigurno. Neće, ja sam to svoj krug, dobro sam podučio šta znači to. Ni duhana. Ni duhana nema i to je droga. Zavijaj ti tamo, liži, leasing, slobodno ti tamo liži. Još se snimaš. Narkomanu jedan snimaš se, džubre jedno. Da Bog da se napušio i to na lajvu završio. Na lajvu završio, ja ti to želim. Pišite malo da vidim koji ste sirbazi, sve ću nanijetit na vas. Sve ću nanijetit na vas, žubrad jedna. A ovi što zovete, kad završim, zovi pa da vam, koji god želi da vam uzjašem, ja mamu, ja ću uzjahat, samo dok završim sad live. Jel dobro sada, smradovi jedni, a vi jedno, dvi, tri kuće romske, vama ću napravit... Napravit ću vam ja da vam bude isto ko svakom narkomanu onom. Sve da vam naopako ide. Imaće, ako ste blizu nas, imat ćete i od nas probleme. Od nas ćete probleme i to velike imat. Vi znate koji znate mene. Šta sam ja u stanju sve napraviti. Razumiješ? Vi koji znate, znate me dobro. Slobodno, ako imate šta, zalajte mi, nećete više nikad zalajati. I to pred policijom slobodno mi zalaj. Nikad zalajati nećeš više nikad. Ni policija te neće spasiti, nego će samo pokupiti ovaj... On će svoj posao da odradi. Ne da pretim, ja nikog ne napadam. Ali se ja Sotona ne plašim. Kolac Glogov sam pripremio, kolac Glogov. Za napuhane da ispuhamo vam ovaj vampirska srca. Nećemo prvi, mi prvi ne diramo. Mi smo pošteni ljudi. Pošteni smo mi ljudi ovdje. Eto tako. Vidite koje, vi, gledajte sihirbaza što pišu ružno, kaže da su tu. Jeste mi udarili ste me na obraz ste mi udarili, pa znaju ljudi mene. Ali evo vi ste tu koji mrzite i džamije i efendije i nakiljate tam dženaze neči, pa nemojte dolaziti doma, uzmite pa svoj svoga mejta i bilo koga plate, nek vam
odradi. Ja da sam islamska zajednica, da sam to, a mogu, možda će me primiti ljudi, da budem sa njima. Ako budem sa njima, ja ću vam donijeti jedno kupanje 1000 maraka. I to je malo, 500 eura, šta je 500 eura? Pa da ti, gledaj ti mrtvaca pa ga kupaj tam i prevrči. I dezinfekciju i te stvari i sanjaj na veće neko nako, neko ovako. Pa da ti, prate vi sam sebi onda. Šta će vam efendije onda? Još nakiljate efendije, a postrojite i joj, 7 efendija, sretan broj, i dadnete svima po 20 maraka i vi mislite se da li... Pa efendije došli nakon rad reda, nisu radi one rad kovirti. Nisu, ba, nije, šta je njima 20 maraka? Šta je njima 20 maraka? Halal bilo ja, kako sam na dženazi proučim sve što se uči. Sve proučim. Ima oni ljudi koji mene znaju, zagrli, pa mi hoće da turi, nemoj falati, ja došao, ja sam čovjek poduzetnika, imam svega, me ne treba. Podaj tamo ljudima, ovim koji su na tom poslu, ja nisam na tom poslu. Nisve te, proučit ću ja na tobom, ne boj se. Nisve te, ja ću na tobom da proučim i to ubrzo. Da Bog da nastrado u saobraćaju, evo za Ramazan. Da Bog da ti zadnje bilo. De ti svoju, nemoj moje, ba, da si pravi čovjek, ne bi psovu, efendi. Ne bi psovu, efendi, čoveče dragi. Gledajte sihirbaza ovdje, jer ne znate sihirbazi. Draga braćo i sestre koji ste u lajvu, gledajte, čitajte. Sve što pišu, ovo su sihirbazi. Ja sam anti-sihirbaz. Ja sam prijavljeni. Prijavljeni koji radi. Evo sad radim svoj posao, skidam sihire i vraćam sihirbazima. Evo pogledajte sada ove splektaroše, psovače, ovaj narkomane i kriminalce i sve što je najgore, sve što je najgore, evo sasluša, evo gledajte, hajde pokrenite malo lavinu tu, pokrenite to, ajmo bravo, ajmo. Ima koji on mene selam i tu pa neće da zalaze, ali muslimani, ko jedno budite, ne bojte se ni jednog kriminalca, vidite da se ja ne bojim, ni u javi, hodam ja svakdje nikaki, gdje kaže, uđem ja, nek piju, nek zovu, doćemo, pješe će otić, došli s kolima, pješe će morat ić, možda će i nosila odnit. To sirbazi, pišne da vas vidimo ovdje. Aleku salam za braću moju. I tekbir! Ima nas koji ne damo na džamije, ima nas koji ne damo na muslimane. I neznalice i znalce i nije bitno. A nije da se vi tude par narkomana se našlo da nakiljate efendije naše časni. Ne morate mene. Ja sam anti-sirbaz, ko će mene voliti, mene ne volite, vidiš da mi sve psujete. Ja sam anti-sirbaz, a vi ste sirbazi, normalno. Sve ću vam vratit. Napušit ćete se, predrogirat ćete se, i to će biti slatka za komšije. To će biti slatka za komšije da vas reši. Da vas reši, reče, joj, onaj, efendija moja, aljo, ljubim ga ja. Ljubim ga, svako će red. I žensko i muško, samo da se vas reši sirbaza. Jer ja sam anti-sirbaz, ja ne pravim sire, to zna svako. To muslimani, ne dajte jedno drugog. Ne dajte pravednog, ni komšiju, ne veze, pravoslavac, katolik, Rom, neke. Ima Roma fini, a ima Roma da su to jedna kuća, dvi, pa malo su došli do para, dole, gore, i onda oni sad ovdje su, psuju, zovu, da kogod hoće.
da mu Efendija po redu sve odradi, zovte me na privatan broj. Svaki puta ću se javiti, kako god poželite da mamu i da vam familiju obreda nakoliko što patak non stop ovaj psuje javno, ja ću vama sam, neću ovdje da psujem, ne ide ipak, ali vama kao pojedincu, pravom sihirbazu, hoću slatko. I sve ću vam sihire vrat na vas, sve sihire, ja vraćam sihire. Ja sam antisihirbaz, ja ne pravim nikome sihire. Ali sve što, mi imamo Božji dar, ja imam Božji dar, što nanijetim to, Allah usliši. Big like, volili me, ne volili me, morate se samo napraviti. Imate kurire svoje, ovi koji možda psuju. Policijo, samo uđite u TikTok i sve ćete. I mene kontrolište slobodno, ja se ne ljutim. Prekopaj mi auto slobodno, nikakvi problema. Ja što imam, vi znate šta ja tam imam. To je sve prijavljeno tamo.